Idemo na teren, Filip Mladenović, na terenu Maksimović, Filip Maksimović. Filipe, budi maksimalan, izvini, umalo te prekrstih. Pa kakve veze ima Sarapa, dragi moji, dobro jutro tebi i našim dragim gledalcima, najdražim, nema veze, ja sam Maksimović, a mogu da budem i Mladenović zato što sam mlad duhom kao i ti, pa sam onda Mladenović, preposledam ti koji su mladi, oni nose prezime Mladenović, isto znaš da ima vrlo specifičnih imena, evo jutros imamo upravo takve dve divne dame koje su jutro sa nama, nalazimo se na Dorćolu, opština Stari grad, veliki pozdrav za sve Dorćolce i za opštinu Stari grad, to je naravno ustanova kulture Parobrod. Jutro sa nama jedna divna dama koja je dekan fakulteta i profesor, još sa njom, da kažem vas dve ste koleginice. Dobro jutro, ispred televizije Pink. Dobro jutro, dobar dan. Hvala, dobro. Ono što nas interesuje, došli smo evo ovde, možemo da vidimo Met Brucoši, dobrodošli. Vi ste metropolitan, znači da kažem univerzitet digitalni, kao čuveni Met u, da kažemo, Njujorku, čuveni muzej, gde Ana Vintur pravi nečuvene Met Gala evente. Jutro smo došli da pogledamo vašu 10-godišnju izložbu jubilarnu. Jeste. Gospođa Svetlana, jeste, dobro jutro. Ovo je 10. jubilarna izložba Fakulteta digitalnih umetnosti Univerziteta Metropolitan i ovde su se pokazali radovi, možete da dođete i da pogledate u Parobrodu, radove studenta grafičkog dizajna, dizajna interaktivnih medija i modnog dizajna. Kažite nam ono što nas interesuje, kad je otvorena? Ova izložba je otvorena pre par nedelja, ali trajaće u Parobrodu do 30. jula i svi posetioci će moći da uživaju u delima koje su nastala u radu studenta sa svojim profesorima grafičkog dizajna, gde mogu da vide različite projekte iz polja plakata, dizajna plakata, tipografije, vizualnog identiteta, pakovanja, ali isto tako modne kolekcije pojedinih studenta, takođe čistog grafičkog dizajna, ali i animacije i dizajna video igara. Ono što ću da vas pitam, još kažite mi koliko je bitna digitalizacija u modi, obzirom da je 21. vek, da je sve digitalizovano, znači da vaši studenti, uopšte svi koji se bave modom ili bilo kakvim dizajnom, oni moraju da koriste štampu, plotere, sito štampa, šta već sve tu ima po štamparijama, mislim ja kao čovek iz medija, pa znam, a kamoli oni koji to hoće stručno da... Jeste. Digitalna umetnost je danas dominantna. Dominantna je u svim medijama, na socijalnim mrežama i tako dalje, ali moramo da kažemo, evo i ovde vidimo radove koji su rađeni recimo u polju dizajna tekstila, kao što su ovi ovde radovi koji se izvode sa profesorkom Marinom Kostić, inače ovde su profesori modnog dizajna poput Aleksandra Protića, Katarine Samarđić. Jesu naša poznata imena. Idemo na Madlenu, na profesorku, a vidimo tamo od Sarapa, pogledaj ko ti je došao, jutro su goste, Sol je tu i završavamo sada. Madlena, dođite ovde za kraj da nam pokažete, samo ovde smo imali prilike da vidimo i na modnoj nedelji ove kreacije. Kažite nam gde smo sada? Sad smo u prostoriji gde imamo dva predmeta sinhronizovana, dizajn tipografije i predmet koji ja držim jeste uvod u grafički dizajn, gde se malo bavimo kolažima i dalje nekim analognim tehnikama koje apsolutno posle, prevodimo u digitalne formate. Ali vidite malo onako avangardnije postavke, da... Možemo ovde da završimo? Dođite, Svetlana, molim vas, kažite još za kraj. Ovo je Pupidu. Svetlana, jeste. Oni imaju, Betty Boop, kako ne, definitivno. Imaju potpunu slobodu da iskomuniciraju bilo koje misli i generalno koncepte koje žele. Mi ih tehnički usposobimo, gledamo da ih inspirišemo što više. Ovakve dve divne dame, ne sumnjam. Puno hvala na utrošenom uključenju i na gostovanju. Pozdravite sve svoje studente i želimo vam od septembra top start. Vidimo se. Izvolite, dođite kod nas. Dođit ćemo, naravno, kako da ne. Uživajte, Sarapa, direktno iz Parobroda sa Dorćola. Pogledaj kakvi božanstveni... Filipe, naravno, hvala ti, idemo dalje.